Molim? Što hoćeš? Hej, ko ste vi? Vlasnik stana. Pomerite se! Gde je stari nameštaj? Koji bre stari nameštaj? Nemojte da pljujete po podu. Zašto ne bih? Ovo je moj san. Što ti hoćeš, bre? Ovdje je živeo moj muž i moja ćerka. Gde su oni? Zahtevam odmah. O, da, niste vi. Ne znam gde ste vi bili, ali... vaša porodica i jedna gospođa, Kravica, da, Milka Kravica. Oni su živeli stan pored i šta se beše desilo? A da, odselili su se. Molim, odselili? Zaista? Ma jok, samo se kriju negde. Stvarno? Ne bre, budalo jedna. Odselili se oni ko zna gde. Da li ste svuda pljuvali? Možda na tom tepihu nisam. Na ostalim mestima jesam. Okej, i šta ja sad radim? Pa ne znam, ali iz ovog stana begaj. Šta da radim? Gde mi je porodica? Ma, šta ja to pričam? Moram biti kao Anđela. Porodica ne postoji. To je samo neka budalaština. Zar ne? Evo je Anđela. Jeste završili snimanje? Jasno. Maša je ostala da se igra. Nego... Šta ćeš ti da radiš? Pa idem da vidim porodicu. Da, imamo odmah, zaboravila sam. Mogu i ja s tobom, ali prvo moram da ih nađem. Kako to misliš? Odselili se. Molim. Porodica ti se odselila i nije rekla gde. Gospode Bože, koje su to, da ne kažem šta. Eto ti šta ti je porodica, zdavati brige i muke. Pa moram da ih nađem. Čekaj, kako se ti beše prezivaš? Grčkić. Grčkić. Čekaj. Čekaj malo, čekam. Ne znam gdje mogu da budu. Hvala najlepše. I? Potražili smo tvoju porodicu i... Tamo je đubrište i gradilište. Pa, šta da se radi? Mogu s tobom? Brzo si. I ti. Pazi! O ne! Jeste normalni, bre? Gospode, mogli su da nas ubiju. Stvarno nisu normalni. Alo! Izvini! Au! Jeste normalni? Ovo je gradilište, cura, begaj. Tražimo Helenu porodicu. Ček, Helena! Dobar dan. Dobar dan. Ko je od vas dve Helena? Oba dve smo Helene. Tačnije, ja sam Anđela, a ona je Žučka. Glumimo u seriji Helena. U životu sa Helenom. Isprika. U životu sa Helenom. Emisija. Da.
čuo sam za tu emisiju. Opet vi glumite? Da. Ne gledam je, ali sam je čuo da je dobra. Hvala, možemo li ići? Može, samo čuvaj glavu za sad. Alo bre! Bolje begaj. Ok, ajmo ovo utočište. Mislim da tu neće da nas gađaju. To je đubrište. Pa, šta se radi? Šta je bre ovo? Gospođo Milka, Artemida, Sprinkles. Mama! Mama! Hej, beži tamo. Mama! Sreća moja. Mama, gde si bila? Tada je u bolnici. Molim? Šta? Kako u bolnici? Složilo mu se. Eno piti gospođu Milku. Dozvoljava nam da ga obiđemo. Zašto? Zato što kažu da imaš samo nekoliko sekundi života. Sekundi? Šta? Ko? Gde? Gospođo Milka? Koliko imaš godina? 7,5. Hej, moja čerka ima 8. Hajde da se družite. Može, je li dobra? Molim? Pa, je li dobra drugarica? Ja rekao, dobra cura. Ja sam devojčica. Mislim... Tu. Može. Helena, mogu da je dovedem kod moje cure? Cure? Kod moje Maše. Dobro, možeš. Idemo. Šta se desilo, gospođo Milka? Više me briga za sve. Kako to misliš? Mislite. Tvoj muž, momo, zapravo, Tezaj je u bolnici. I rekli su da ima još samo nekoliko sati života. Čerka mi je rekla sekundi, pustiti nju. I ne želim da ga gledam. Zato što ću da se rasplatim i da ću da se tamo raspadnem. Ti ako hoćeš gledati ga. Naravno da hoću. Baby mama. Bio je on dobar čovjek. Bio je. Tezej. Bože, šta ti je sa glasom? Prosti. Nisam htjela da dođe do ovoga. Molim te, prosti mi. Znam da se rasplačem. Molim te. Ne tvrdi me da plačem. Tezej. Ko si ti? Sad možeš da me vidiš? Mogu. Tezej. Jesi li to ti? Jesam. Molim te, preživjet će momo. Molim te, ljubavi, neću nikad više odići. Molim te, samo ti meni budi dobar. Molim te. Molim te, najdruži moj. Leno, mislim, šućka. Ja više nisam onakav kakav sam bio.
Obolila sam od veoma teške bolesti. Koje? Tuberkuloza. Imam samo da nije tuberkuloza. Tuga. I žalost. Molim te. Molim te, ićeš dobro. Ne, neću. Imam još samo nekoliko sekundi života. Lena, upravo žučka. Pre nego što umrem. Ne pričajte gluposti. Preživjet ćeš ovo. Znam da hoćeš. Dobro. Samo hoću da ti kažem. Da. Koliko god si bila odsutna, koliko sam se god ljutio na tebe, molim te izvini. Ne izvinjavaj mi se ti. Ja treba tebi da se izvinjavam. I ti kažem da sam te jako mnogo voleo. Tezeje, hajde, poljubi me, htio si da me poljubiš. Molim te, ljubavi. Zašto je poroda